U emisiji gledanje snimaka voditeljka Ivana Šopić najavila je za drugarima naredni klip na kom su imali priliku da vide kako Santi Kojić premešta ukraden novac kod Mikija u rehabilitaciju. Santi je prvi dobio reč. Ovako, pošto je pušten klip, učestvovali smo car, krle, glumac i ja. Mi smo uzeli njen kofer i ključić, uzeli smo pare. Krletom deo su našli, glumac je isto dobio, pa sam ja sakrio, ali... Evo, ja ti se izvinjavam i vraćam ti pare, rekao je Santi, pa je vratio novac Dejanu.